Da, o, jel ti to stigo SMS? Zbog jutke, razumite? Dobro, nije smešno. Učesnik je mnogih teških okršaja na Facebooku. Ekspert u oblasti sledge metala, doom stoner, black power, grindcore, hardcore, dobro, to i ja ponekad pogledam to, znam. Prog, džent i neverne bebe, stvarno? Dami i gospodo, Nenad Milosavljević! Postoje ljudi koji nam otvaraju oči, postoje ljudi koji nam otkrivaju i ono što ne vidimo, postoje ljudi. A postoji i Dragan J. Vučićević. Čekajte, pa se, da li vi razumete, plata od 500 evra je plata od 1000 maraka, nekadašnjih. To je ono što mi idealizujemo, pa kažemo, evo opet kažem, mi stariji, Žika i ja, to se sećamo, pa kažemo, bilo je najbolje u vreme Ante Markovića. Pa čim primiš platu, trči kod Dafine, bit će, kako čujem, i kamate fine. Nenade? Pa, iako ova poruka Dragana Vučićevića deluje prilično onako bizarno, u stvari, kad malo dublje zađete i rastumačite to, shvatite da je poenta njegove priče u stvari da vi prosto niste siromašni, nego živite u pogrešnom vremenu. Da živite u 90-im godinama koje su njemu jako drage. Ovako. Vi biste sa 1000 maraka bili onako prilično bogati, ajde da kažemo da je to neka onako viša srednja klasa, verovatno. Ali, s obzirom da je 2019, ako u 2019. živite sa 500 evra, vi ste više neka onako srednje žalosna klasa. Hvala lepo. Nova godina je. Nova godina je. Deca su, nadam se, zaspala. I vreme je da se malo nešto pozabavimo Jovanjicom. Pa, ministar Vulin i ova fabrika organske hrane Jovanjica, svojevremeno je tamo bio, Aleksandar Vulin je posetio, pa svojevremeno je tamo bilo i Panonsko more. Ko želi da ga optužite da šuruje sa narkodilerima zato što je brao paradajz? Sram vas bilo. Optuži Hilandarsko bratstvo, optuži sve kupce u Maksiji, optuži Maksiji što su prodavali organski paradajz. Ne pipajte u mraku. Jovanjica. Provereno organski. I... Deda Mraz se raduje rumenoga lica, sletale mu sanke u plantažu Jovanjica. Nenade? Pa, dosta toga ima da se nauči zapravo od vlasnika Jovanjice, Predraga Koluvije, kako se vodi biznis. Znači, napraviš neko gazdinstvo, uzmeš kredit od 3-4 miliona od države, onda pozoveš ministra nekog da ti bere rotkvice i paradajz. Tu malo uzgred gajiš neku marihuanu, eventualno švercuješ neki kivi u Rusiji pa te uhvate. Ali nešto drugo moraš da radiš jer prosto da li iko ikoga zna ko se obogati od paradajza. Dakle, to su neki savjet, ipak najbitniji savjet koji treba da nauče svi ti biznismeni koji budu sledili Koluviju jeste da nikako ne treba da dozvoliš da te uhvate. A što se Vulina tiče, on je prosto, mislim da je on kao i većina nekih naših starih sugrađana sad već onako možda i na zalasku karijere zašao neke godine i mislim da je on osjetio neki taj zov prirode, kao što se često ljudi u tim godinama povuku na selo i prosto požele da se bave zemljoradnjom. Sad smo ga videli da se bavi, eto, branjem paradajza i to, ali mislim da bismo svi voleli da ga vidimo možda uskoro i u nekoj novoj priči, recimo da sadi krompir negde. Lepo, lepo i emotivno. Ne znam koliko vas je tačno u ovom trenutku na centralnim gradskim trgovima, ali znam ko zna. Neko to od gore vidi sve. Vidi i broji. U glavu. U zdrav mozak. Dakle, kažu veliki broj ljudi. Znate koliko je to veliki broj ljudi? 687 dok su bili u šetnji, a čim su stigli tamo ispred MUP-a, bilo ih je 450. I sve mi vreme pričate o velikom broju ljudi. Sinoć ih je bilo najviše 1584. Oni su ljudi danas kupili, prikazuju kao tobož neke velike proteste, ne znam šta, 1023 čoveka je bilo. Pa šta ide, je bilo 12300. Svi ljudi misle, jao, i ovaj zna sve, ma gde da znam ljudi. Ja znam svako selo u Srbiji, skoro svako selo u Srbiji, mislim da od 8200 živih topunima, znam oko 7200, 7300 i... A sad mislim da ne postoji niko u Srbiji ko našu zemlju poznaje kao ja. U svakom trenutku zna koliko vas ima, ali će se iznenadi kad nadođe plima. Nenade?
Pa predsjednik je u ovoj godini baš dosta brojio i bavio se tim brojenjem ljudi na protestima. I ne samo da su ih brojali, nego su, ako se sećate, čak i stavljali one tačkice na svaku glavu, čisto da se utvrdi koliko to tačno ljudi ima. I sad to deluje kao onako pipav i dosta komplikovan posao, ali mislim da je to ništa i da bi predsjedniku zapravo mnogo bio teži posao kad bi uzeo, recimo, da izbroji i da istačka sve ministre, javne funkcionere i stranačke kolege koji su tako umešani u neke afere ili neke sumnjive poslove. Tako da mislim da bi se u tom slučaju zacrvenila Srbija, bukvalno. Da bi se verovatno i stavila tačka. Da. A što se tiče ovih... Debela. Da, što se tiče ovih toponima, predsjednik je na početku godine pričao kako hvalio se, kako zna skoro sve te toponime u zemlji, kako niko ne poznaje Srbiju bolje od njega. Ali sad je već kraj godine, svašta se izdešavalo, tako da mislim da je sad više bi voleo prosto da neke toponime zaboravi, kao što su Hercegovačka, kao što su Valjevo, kao što je Jovanjica i kao što je, recimo, možda i rektorat Beogradskog univerziteta. Hvala lepo. Jabuke i vino i reš prepečen tost su, okej, možda prođe. Ali jabuke i rakija i predsjednik Vučić gost, to je bukvalno da se ubiješ od rakije i jabuke. Sve mi je probolesno. Smete, naravno. Slobodno, predsjednik. Lepo. Mogli smo da beremo lepše, bar. Sada će mi da lepše, ova odlična. Odlična, sočna. Hoće zdravnjak da popije. Voli da popije koji ja. Da vam iskreno kažem. Popiješ ti nekad luka? Još te nadaj. Za sad. Rakiju ne, ali pivo da. Pivo voliš? Bolja rakija od piva. Reklamiraš pivo, a? Bolja. Zdravija, zdravija. Luka, bolja rakija od piva, veruj mi. Ti domaću šljivu da uzmeš odavde, bolja ta rakija nego pivo. Napijemo se narode, napijemo i decu, nazdravimo predsjedniku hegemonu svecu. Nenade. Pa, predsjednik, kao što znamo, voli da ulazi u te neke različite uloge i karaktere. Tako je ponekad uđe u ulogu najstarijeg čoveka na svetu koji se ne razume u mobilne telefone. Nekad uđe u ulogu čoveka koji zna sve. Nekad uđe u ulogu čoveka koji ne zna ništa ni o čemu. Pre nekoliko dana videli smo ga da je prilično uspešno ušao u ulogu nepismenog Kineza sa govornom manom. Tako da on voli prosto to da radi i ovde možemo da vidimo da je s jedne strane prvo ušao u ulogu Zorana Drobnjaka, a drugi put je ušao u ulogu čoveka koji ne ume da jede jabuku. Tako da mislim da je jedina uloga koju nećemo videti od njega uloga pristojnog čoveka i normalnog državnika, tako da na tu ulogu ćemo se načekati. Da, to je dosadna uloga. Dame i gospodo, Nenad Milosavljević! I ostavljamo. Šalim se. Naš sledeći analiz...